Reci mi, kojim povodom ste sada ovde? Šta radite trenutno? Kitimo jelke. Jeste sami pravili te ukrase? Da. Šta si ti napravila? Ukras sa zvezdicama i srce. Jel volite Novu godinu? Da. Šta vas asocira na Novu godinu? Jelke. Jelke? Jel očekujete paketić od Deda Mraza? Da. Šta si ti poželela u Novoj godini? Poželela sam kuhinjicu. Kuhinjicu ti donese Deda Mraza? Da. Kaži mi, jesi pravio neke ukrase sada za ove jelke? Da. Šta si napravio? Sneška. Sneška. Danas ste ovde sa drugarima iz svih škola, kitite jelku u parku. Šta si poželeo od Deda Mraza za Novu godinu? Dobar dan. Još razmišljam o tome. Reci mi, šta si ti napravio sada za ovu jelku? Ja sam napravio kao neki sneško i jelku za jelku. Šta si poželao od Deda Mraza za Novu godinu? Dve kutije Lego kocke. Jel voliš Novu godinu? Da. Šta za tebe znače novogodišnji praznici? Šta sve radimo tada? Prija, vraće se! Možemo za djece da se igraju i da se sankaju. Bićete slobodni, neće biti škole nekoliko dana. Kitimo jelku, je li tako? Da. Reci mi, jesi poželela nešto od Deda Mraza ove godine? Da. Šta? Super krak. Šta si ti napravila za jelku u parku? Napravila sam jedan kao krug sa čepčice, sve od čepčica. I napravila sam jednu zvezdicu od stopu lepa. A šta si poželjala od Deda Mraza? Ništa. Ništa? Pa imaš još vremena. Hoćeš li poželjeti nešto do kraja godine? Ne znam. Ne znaš? Dobro. Da čujem vas, šta ste pravili za ovu jelku? Ja sam napravio isto čestitu i su zvezdu. Zvezdu? Da. Reci mi, jesi ti poželao nešto od Deda Mraza? Gorane, ajde dođi do stiga. Još nisi smislio? Pa požuri, još nedelju dana je Nova godina. Zna. Dobro, da čujem tebe. Ja sam napravio od jedne kocke, sam napravio kao neku figuricu, neki ukras, jel tako? A kaže mi, šta si poželeo od Deda Mraza? Želim da kupi neki auto. Neki auto? Odlično. A šta si ti poželeo od Deda Mraza? Ja sam poželeo od Deda Mraza letelicu na daljinski.